Ako je, što kaže, sve ravna lestvica, ja ne kreiram ništa. Sa predmetima, ja sam prazna, ja meditiram. Povolju da se fokusirate na oblik šolje, na šare, na šolji i što kaže, to vas uči da budete, znači mogu da sada fokusiram, a da ne osjećam ništa. Sometimes I feel weak, I can't move my feet, but now I run miles. Ćao ljudi, evo mene sa još jednim novim videom. Evo listam ovdje ove moje beleške i gledam šta ćemo da pričamo sljedeće, zato što jako dugo nisam snimala, naravno to vas ne interesuje kao i obično. Rešila sam da snimam video koje se tiče fokusa i imam tu neke beleške koje se tiču fokusa sa kojima se i dalje slažem i na koje je inspirisao Tony Robbins i mislim da možete da pogledate, kao što sam rekla, kao dokaz da sam samostalno došla do nekih zapažanja. Moja videa koja su stara 2 godine, ne znam sad koliko, još malo pa 2 godine, još malo pa mi je rođendan postojanja ovog mog rada. Oprostit ćete mi. Ja sam u Vortexu, oprostit ćete mi. Znači, slažem se sa Tonyjem Robbinsom i pre nego što sam gledala njegov seminar, ista zapažanja sam prenela, skoro isto, on možda na drugačiji način to prenosi, ali na isti način očigledno shvatamo i za mene je on čovek genije, legenda, totalno needukovan čovek koji nema školu, koji nije imao osnovno obrazovanje i koji je rekao da to nikada neće zameniti za bilo kakvo školovanje i obrazovanje, jer upravo to što nije imao školu, to ga je dovelo do uspeha koji ima sad, tako da iz tog razloga prenosimo sve ono što je Tony Robbins rekao u tom seminaru i bit će inspirisana videa njegovim seminarom, tako da danas pričamo o fokusu i Tony Robbins je preneo stvari za koje ja mislim da su bitne i rekao na šta god da se fokusiraš to osjećaš iako nije istina. Sljedeća stvar je jako bitna. Kaže fokusiranje na ono što nedostaje, na ono što nam nedostaje u životu, znači na ono što nemamo. Fokusiranje na ono što nedostaje je ono što će vas naterati da napravite promjenu. Ali se promjena dešava fokusom na rešenje. Znači, fokusiraš se na ono što nedostaje da bi iz toga izvukao razlog za promjenu. A onda kada nađeš razlog za promjenu i kada nađeš, što kaže, način da dođeš do te promjene, onda se lepo fokusiraš na rešenje. I on je podvukao, ipak, jedno bez drugog ne funkcionišu. Što znači, još jednom da potvrdimo da je Katica bila u pravu kad je rekla da je glupo boriti se protiv negativnih emocija i da je glupo boriti se protiv nekih nedostataka koje imate u svom životu i da je glupo boriti se i pokušavati da izbrišemo potpuno svu patnju i bol koja je nastala, jer upravo to je ono što nas izgrađuje, što nas čini ljudima i što nas čini uspešnim ljudima koji ćemo postati, jer taj uspeh crpi inspiraciju iz onoga što nam nedostaje. Ja sam, mislim, rekla u prethodnom videu ili sam u live-u kad sam se uključivala, nisam sigurna, ali rekla sam da prosto ako sve imamo i ako nam je sve pruženo na tacni, tu kreacija prestaje. Znači, tu prestaju naše želje i potrebe da se bilo šta promeni. I tu kreacija prestaje. Fokus nikako ne može da kreira. Znači, fokus nije nešto što kreira, kao što sam i pričala u nekim videima. To je potpuna laž. Ja mogu da se fokusiram na ovu šolju. Znate šta znači fokus? Samo biti fokusiran na nešto vizuelno, gledati nešto ili zamisliti nešto. Ali to možete da gledate bez ikakve emocije. Ja mogu da gledam i da se fokusiram na šolju i da ne osjećam apsolutno ništa. Znači, poenta je, ako se ja fokusiram na ovu šolju i ne osjećam ništa, ne mislim da imam neki problem u životu, ne mislim da imam neku želju u životu, ako je, što kaže, sve ravna lestvica, ja ne kreiram ništa, znači ja sam prazna, ja meditiram. Fokus i služi
na neki način da meditirate, ako niste učili kako da meditirate sa predmetima, ja ne znam sad da li sam vam pričala o tome, ali možete da meditirate sa predmetima oko sebe, samo što kaže da stavite šolju i da se fokusirate na oblik šolje, na šare, na šolji i što kaže to vas uči da budete prisutni u sadašnjem trenutku i tako meditirate. Znači zamišljate, vizualizujete to, gledate otvorenih očiju, posmatrate svaku liniju šolje, znači samo šolja za vas postoji, ništa drugo. Dakle, da skrenemo priču sa šolje. Ja mogu da se fokusiram na šolju i da ne osjećam apsolutno ništa. Znači, mogu da se fokusiram, a da ne osjećam ništa. Mogu da se fokusiram na neko dete koje je na ulici bez obuće, bez odeće, boso i golo, što kaže, i da se fokusiram na to dete i da me rastrgne tuga. Mogu da se fokusiram na isto to dete i da se osjetim kao većina ljudi koja gleda to tako i da razmišljam u tom trenutku, neće valjda da dođe da mi kaže daj neki dinar, na primjer. Mogu da gledam to dete i da razmišljam da želim da mu kupim da jede, na primjer. Znači, vi možete da se fokusirate na jednu istu stvar sa više različitih aspekata i sa mnogo više, ne sa mnogo više, nego sa gomilom različitih emocija. A emocija jeste ono što kreira. Međutim, ukoliko se ja fokusiram na to dete, ja sad pokušam da dam primjer onoga što je on rekao ovdje. Ako se ja fokusiram na to dete i vidim i žao mi je što nema da jede i što nema šta da obuče, kod mene se aktivira automatski želja da tom detetu pomognem. I to treba da vam bude jasno zašto nam služe negativne emocije. Zašto nam služe? Služe nam da napravimo promjenu. Jer ukoliko ne postoje, mi ne bi imali razlog da kreiramo i da se razvijamo. To morate da shvatite, da podvučete 10 puta. Ako nemate negativne emocije, ako nemate, što kaže, nešto što vas kida nekako iznutra, vi nemate razlog da se razvijate. Vi nemate izgovor da maštate, nemate potrebu da kreirate. Imate sve. Onaj ko ima sve, on prestaje sa kreacijom. Zašto mnogi ljudi koji dođu do ogromnih uspeha i do ogromnog bogatstva, koliko puta možete da vidite da su se ljudi ubili, da su, na kraju prokockali sve, da su počeli da se drogiraju i nikome nije jasno zašto. Zašto? Zato što više ne znaju, što kaže, nemaju cilj u životu koji će ispuniti njihovo srce. Zašto? Zato što su se fokusirali samo na sebe, samo na imovinu, samo na što kaže, grabljenje tog novca i kada dograbite sav taj novac i kada dograbite uspeh i na kraju dobijete imati porodicu i decu i sve i onda stanete i dođete do jedne tačke, šta dalje? Šta dalje? I ako se u tom trenutku ne fokusirate na nekoga ko nema ništa, ko nema ni da jede, vi ćete biti neko ko će pojesti sam sebe. Znači, nama je neophodno da budemo upleteni svuda gde postoji kontrast. Neophodno nam je da se fokusiramo i na jedno i na drugo da bi mi opstali. To je proces opstanka u našem životu. Znači, u našem životu. Bože, ja sam se izrazila. Znate vi šta ja hoću da kažem. Znači, to je prosto proces opstanka. Vama je neophodno, neko kaže, ti voliš da se svađaš, znam da to čujete često i da vama neko kaže, ti voliš da se svađaš, ti voliš da teraš pravdu, kako možeš da se uplićeš u tuđe živote? Ne da se uplićeš u tuđe živote, ali prosto ako ti u svom životu ne vidiš više povod za napredak, ne vidiš više da nešto fali, ne vidiš da, što kaže, tvoji vidici mogu da se prošire, ne vidiš mesto, što kaže, ako u svojoj koži ne vidiš mesto koje će ti pružiti dovoljno kreacije i kreiranja i koje će ponovo dati svrhu tvom životu, fokusiraj se na onoga ko nema, fokusiraj se i provedi vreme sa onim ko nema ništa što ti imaš. Znači, fokusiraj se na problem, na onoga ko ima problem. Jer kreacija ne funkcioniše ukoliko vi nemate nešto
laptop mi ovdje sija, pa sam sad navikla sam se da mi sija, ali dobro, vidi se lepo. Znači, ne funkcioniše ukoliko vi nemate nešto da vas motiviše i da vas gura napred. Znači, fokusom na ono što nemate, vi ćete naći rješenje. Vi ćete tražiti rješenje. Želećete da nađete rješenje. Kako da vam približim to što više? Poželećete da tražite rješenje. Jer ako vi znate da nešto nemate, vi znate da to nešto želite da steknete. I ako znate da nešto želite da steknete, vi ćete da se fokusirate na to da nađete rješenje. A zašto bi tražili rješenje ako vaš problem ne postoji i ako se ne fokusirate tu i tamo na vaš problem? Znači, ako ja znam sada lupam, ja pokušavam da kreiram nešto, mislim ne pokušavam, sad ću ponovo da upalim ovo. Neće mi se uključiti. Znači, ja pokušavam da kreiram nešto, radim na nekim stvarima za koje vi ne znate i postoje određeni problemi u vezi svega toga. Ali ja ne mogu da ih ignorišem jer bez rješenja tih problema nema konačno ostvarenog, što kaže, zadatka, nema ostvarenog cilja, nema, što kaže, ispunjene svrhe, nema. Ja moram da se fokusiram na taj problem i da izvadim, što kaže, sve pojedinosti, sve moguće tačkice i sve detaljčiće tog problema da bi ga rešila. Ja moram da se fokusiram zašto je to toliko problem. Znači, ja moram da se zapitam zašto je to problem. Vi kad se pitate i kada pokušavate da analizirate vaš problem, vi ste fokusirani na problem. Ali ako vi analizirate vaš problem sa te tačke gledišta gdje tražite rješenje, a ne patetišete i ne sečete vene, to je potpuno drugačija vibracija od one gdje vi sedite i kukate i pričate kako imate problem, a ne radite ništa da bi ga rešili. Znači, poenta je u tome sa koje tačke ste vi fokusirani na jednu istu stvar. Jer mi možemo drugačije da budemo fokusirani i možemo drugačije emocije da osjećamo u vezi potpuno iste stvari. Tako da iskreno nadam se da vam je pomogao ovaj video jer mislim da se nećete toliko više opterećivati time da li vam neko meri fokus i koliko ste vi fokusirani na loše ili na dobro. Ako učimo da ne postoji loše i dobro, ne znam zašto se i dalje to plasira na mnogo mesta. Ako analizirate nešto, ako pričate o nekim stvarima koje su se desile, ako pričate pa makar i o tragedijama najgorim koje su se desile, svako ima različitu emociju povodom toga. Svako ima različitu emociju u vezi jedne iste stvari. Jel shvatate? Znači, ne može da se generalizuje fokus, ne može da se generalizuje vibracija, jer mi svi imamo različita viđenja našeg života i nismo odgajani u istim uslovima da bi isto sve shvatali. Tako da, iskreno, evo, rekla sam i još jednom vam kažem, nadam se da vam je pomogao ovaj video i da će vam pomoći da skinete taj teret sa leđa i da shvatite da ne morate biti neko drugi, da ne morate ulaziti u definicije i učiti lekcije na pamet i učiti, što kaže, karakteristike koje vas oslikavaju i da li ste vi ovakva osoba ili onakva osoba ili da li se uklapate u ovaj profil osobe ili u ovaj profil osobe ili da li ste predodređeni za uspjeh po horoskopskom znaku ili ne znam ni ja čemu. Vi ste svi predodređeni za uspjeh i svi možete da uspete ukoliko znate da koristite sami sebe i ukoliko jednostavno sednete, razmislite kako se vi lično osjećate kada nešto radite. Da li vi mislite da je produktivno ono što trenutno radite? Da li vi mislite da je produktivno razmišljati o problemu, uzeti papir i olovku i zapisati sve probleme? Onda zapisati zašto imate taj problem, a onda zapisati načine na koje može problem da se reši. Da li vi mislite u tom trenutku da je fokus na problem ili na ono što nam nedostaje u životu, da je fokus u tom trenutku loš i pogrešan? Ili da je to nešto što će iskreirati katastrofu od vašeg života? Ili da je to nešto što će napraviti
što će vas naterati da nazadujete i što će vam navući da imate nisku vibraciju do kraja života i da će vas iz vašeg vorteksa udariti po glavi neka nesreća. Iskreno, mislim da bi trebali da zapitate sami sebe da li u ovom trenutku dok ja radim to i to, da li se ja osjećam loše ili da li se osjećam kao da sam na visini zadatka dok analiziram taj problem i pokušavam da ga rešim. Znači, poenta je u tome da koristite vaš problem kao inspiraciju, da fokus na vaš problem koristite kao nešto što će vam dati mnogo bolje rešenje nego kada problem ne bi imali uopšte. Jer problem je ono što nas navodi da napredujemo u svakom smislu. Fokus na problem je fokus na rešenje. Kao što sam rekla, opet ne mora da znači. Ne mora ništa da znači, jer vi možete da se fokusirate na problem i da plačete ceo dan. A možete da se fokusirate na problem i da plačete i da tražite rešenja. Znači, možete da se fokusirate na problem i da budete zabrinuti, ali da tražite rešenje. A možete da se fokusirate na problem i da se smijete sami svom problemu i da kažete, ma ajde da nađem rešenje. A možete da se fokusirate na problem i da kažete, ne znam, i da kažete, ma ajde, rešit će se već, batali. Znači, poenta u tome što sam milion različitih tačaka sa različitog pogleda na tu jednu stvar, a možemo da kreiramo različite stvari. Ako, što kaže, sa različitim emocijama možemo da vidimo jednu stvar. Ovu olovku svi možemo da vidimo sa različitim emocijama. Svako može da misli o drugačijim stvarima kada vidi ovu olovku. Neko će da se seti kako ga je drug ubao u oko sa olovkom kad je bio osnovna škola, istom ovakvom, a neko će da kaže, jao, i ova olovka isto baš dobro piše, imala sam je i ja. A neko će da pomisli, pa mogla bi da kupim ovu olovku što drži Katica, možda je dobra. Znači, poenta je u tome sve na što se fokusirate, kreira ono kako se kreira oko vas u skladu sa onim kako se vi osjećate. Znači, vi ako imate neke emocije i misli koje su povezane za ovu jednu stvar, ne mora da znači da su iste. Znači, ja se nadam da sam objasnila. Nadam se da sam objasnila što bolje. Jedna stvar izaziva milione emocija. Fokus na jednu stvar, bez obzira da li ovdje piše. Ova hemijska može da se zove niska vibracija. Gledamo na nisku vibraciju. Ja mogu da kažem, to će da me inspiriše za knjigu. Neko može da kaže, ubiću se. A neko može da kaže, neko može da kaže, ajde idem da izmeditiram da bi podigla vibraciju. Naprimjer, znači poenta je prosto što morate znati kako sami sebe da prilagodite određenim stvarima i kako najbolje da iskoristite. A to niko ne može da zna bolje od vas. Niko ne može da zna bolje od vas kako ćete vi svoju vibraciju da podignete. Niko ne može da zna bolje od vas da li vaš fokus kreira nešto loše ili kreira nešto dobro. Jer unutar vas ne živim ja i ne živi drugi motivator. I ne živi tamo neka poznata ličnost. I ne živi ta glumica i glumac koje pratite. Ne žive oni, živite vi. Vi ste neko ko može da primeni njihove metode i ko može da primeni moje metode, ali vi ste ona osoba koja proživljava te metode. Koja proživljava fokusiranje na svoje probleme. I pitanje je kako ćete vi da odlučite da li će taj vaš problem da napravi za vas još veći napredak ili će da napravi za vas još veće propadanje. Vi odlučujete na koji način ćete biti fokusirani. Vi odlučujete šta će izaći iz tog fokusa. Vi odlučujete kako ćete se povezati sa izlaskom iz problema. Vi odlučujete u vezi čega kako se osjećate. Vi sami znate da li je za vas dobro nešto ili nije, jer vi osjećate. Vi sami jedini možete da skenirate u svom telu onaj osjećaj i ono grčenje u stomaku kad osjećate da nešto nije kako treba i da vam nije dobro. Vi sami, niko drugi, samo vi. Iz tog razloga je bitno da shvatite da je sva moć samo u vama. U akciji koju sprovodite i u vama. Jer vi možete da meditirate i da se fokusirate do sutra i da afirmišete, ali ako ne radite i ne sprovodite nikakvu akciju
i ne pokušavate da iskorenite probleme iz vašeg života i ako se ne suočavate sa vašim problemima i ako samo gledate da ih gurnete pod jastuk i da zaspite, ništa se neće promeniti. Ništa se neće promeniti. Sva moć je u vama i vi birate kako, kad i na koji način će se promeniti. I to će biti jasno samo vama. Sve priče uspješnih ljudi i priče o uspjehu mogu da deluju slično kada mi svi kažemo bila sam na dnu i došla sam do vrha. Ja jesam bila na dnu i došla sam do vrha, ali moj način ne mora da znači da je i vaš način. Moj pogled na svet nije vaš pogled na svet. Ja ne verujem da su svi cveće i drveće i da su svi pčelice maje. Vi možda verujete. Vi možda verujete da je tako. Vi se možda tako dobro osjećate. Ja se tako ne osjećam dobro. Znači pratite osjećaje koji vam govore da li ste na pravom putu ili niste. Pratite šta vam, što kaže ti unutrašnji nagon i unutrašnji glas govori šta bi trebali da uradite. I to uradite. Tako da opet kažem, nadam se da mi je pomogao ovaj video. Idite na subscribe, komentarišite, lajkujte, delite, pišite komentare šta mislite o ovome što sam pričala. Interesuje me vaša interakcija i vaši odgovori. Imate mail za konsultacije, poslovne ponude đorđevićkatica@gmail.com. Jedna šolja motivacije, stranica na Facebooku Katica Đorđević, Facebook profil katica.đorđević, Instagram, novi kanal, imate linkove ispod i nova stranica isto za žene koja je povezana sa tim kanalom, isto linkovi ispod, tu ispod, ali na YouTube-u ispod. Tako da ništa, vidimo se u nekom narednom videu. Ćao!